Da se priča neki stvarima mora, kao što smo pričali, ako sam ja raskinula ušla s tom u vezu, pa si ti prvi meni nabacivo da ja nešto ovamo tamo, da ja šaljem signale, da on priča ovo, ono, da je njega hoću da uvučem, da njemu šaljem tajne poruke. Da želim, veruj mi da bi povukao, veruj, evo, veruj mi. Ko priča sad o razvoju, ja pričam o mojim signalima. Kad si ti napadao, si sizala su pitanje, ti si na svako pitanje mene napadao. I tražio opravdanje za svoje sumnje, na svako pitanje. To je moralo, iako sam ja raskinula isto, računaj, evo ja sam se razvela, ali ja bih ga stizala su pitanje pod pitanje signali. Rešao sam preko toga. Ali sve vreme... Bio sam u pravu, lomila si se. A sve vreme su stizali signali. Na par dana da razmislim o svemu, ti nisi to malo sveša miru. Ti si išao lomio lupo, ja sam išla za tobom. Znači, ti si sam kriv što me tu nisi pustio, to me ne zanima, taj deo. Ja nisam mogla sad da budem na silu. Ne, svage, više dobijaš za stolom 4 sata, što Maja rekla u pušionici, od 12 do 4, kaže, sam pričao. I tako stalno, ne mogu, brate. I opet trebamo 12 do 4, od 12 do 4. Isto tako si 6 meseci sada nisi skoro ništa pričao, pa? Da, de, nisam pričao, mila. Šta si pričao, malo nešto? De, nisam. Loše sam, brate, majke. Da te ne volim, brate, koliko te volim, veruj mi da bi otišao, ne bi minut više bio ovdje. Ja ti garantujem, brate. A šta bi otišao ako si bio 7 meseci i skupi pare sad kao treba da odeš, zbog čega? Kao što nemam snage fizički, loše sam, brate, nemam snage za dalje makljanje. Razumeš? Ne znam kako da ti otvorim dušu. Te neko laže, maže me, prave najgore, jede kovno. Neću, bre. Neću, nisam, znam. Nisam najgore. Majke mi. Šta tebe sad boli to što neko laže, maže, a ti nisi najgore? Da, i ovo pa sada što ne znam šta se dešava između vas. To me ubija 20 dana. Šta se dešava, brate, ništa. To me najviše ubija. Nisam te slagala, imala komunikaciju, pa ti prećutala ništa. Apsolutno. Apsolutno. Tebi, što s toga tiče, ništa ne treba da bude. Vreme ti me vidim i gledanje ovo, vidim. Kakvo gledanje? Kako? Brate, normalno nekog pogledaš mahinalno, to ništa nije nenormalno. Ovde nema u koga ne pogleda mahinalno po 5 puta dnevno, u svakoga pogleda po 5 puta. Ne kažem ti za to nikad ništa. Pa evo sad kažeš ovo gledanje. To nije gledanje, to je pogled. To nije gledanje, velika razlika. Ajde, zagrlj. Neću da odeš od mene, brate. Samo budi normalno. Ostavit ćeš ti me. To je sve. Pretiš me za stolom, ostav. Ko te bi pretio? Nema unutra, Bog, nokom. Što te bolicam, pa ćeš da vidiš ti koliko me pretio ti ja. Vidim. Ružan sam, ljudi. Nisi ružan. Ne lupete, lepši si od mene 15 puta. Brate, ja se raspala, vidi na što ja ličim, si ti normalno. Gde si ružan? Si normalno, vidiš ti sebe? A ružan si kad plaću. Te smanje se lepe, nisi ružan. Sadak si. Pojenta je da se odvojiš od mene. Pojento, prestani svojim pojentom. Ali sad ću da ti kažem zašto. Zato što ti daješ povod. Ti, veruj mi. Niko drugi, niko ne daje povoda. Ti.
Kako da mi povede niko drugi? Pričom nejasnom. Ponašanjem, postavljanjem za stolom. Ti kad god ti to kažem, ti me napušiš. Ja ispadam ludak koji te juri, koji te pritiska. A i ti daješ povod da se priča o razvodu. Da, a ti ispadaš, ma pusti me razvodu. Jer si slagao, pa rekao iskreno. Ma pusti me, šta sam išao da se mirim? Ali ti daješ... Pojete, ja nisam otišao da se mirim. Ja se ne mirim s ovim. Uvek pomeneš to, ja nisam išao da se mirim. Ali se ja mirim? Ja sam otišao da se razvodim. A kako se ja mirim? Kako se ja mirim, izvini? Povoda daješ za tom priču. Ti si dao povoda jer si se obratio, da se nisi obratio. Ali nisam dao povoda da se mirimo. Da se nisi obratio. Ali nisam jedne sekunde dao povoda da se mirimo. Kako si me dao povoda da se mirimo kada imam komunikaciju? Ničim nisam dao povoda da se mirimo. Nija, nikakva komunikacija, nula. Nije komunikacija, tvoje izjašnjavanje prema njemu i to i pitaš se da li on bio s nekim, da li nije bio s nekim, da li te voli, da li te ne voli, da li je nešto radio, da li ništa te briga. Ja se ne pitam, mene Marko pitao šta misliš, je li te voli, znači nemoj da lažeš da sam ja sama počela pričam o tome, sram te bilo sad. Evo, uvek kad kažem kako iskreno. Pa sram te bilo, to nije tačno što pričaš. Čutaću, brate, čutaću, držat ću sebi i čutaću. Dobro, drži sebi i čutaću. Držat ću. Ja sam ja sama rekla on mene voli, bez da me neko pitao, izvini. Da, sama. Sama sam potegla tu temu. Sama si rekla da misliš da te voli. Jel me Marko pitao šta ti misliš? Da. Pa što lažeš da sam sama? Kad sam ja sama došla i izjavila on mene voli, si ti normalno? Za nekog voli kurac, kažeš voli me kurac, da li me voli? Ne, Đedović me pitao na osnovu njega, na osnovu njega, šta mislim, da bi skontali šta, kako zbog ulaske, nemoj da lažeš. Pravo si za sve, okej, izvini što smara. Pravo si uvijek. Da, zato sam u pravo, apsolutno. Nikad nisi ni za što priznala grešku. Jel sam sama potegla tu temu? Što si sad bezobrazan? Nisi, rekao ti, Varko, ti si rekla. Šta te zanima, da li on bio s nekom osobom? Kad? Juče, iz pušionice, kad si rekla. Ne, on nije bio sa njom. Otkud ti znaš ko je bio, ko nije bio? Jer me Đedović pitao. Po svim parametrima, po svemu je bio. Nenade, Đedović me pitao juče u pušioni. Evo, šta ti misliš? Jel jeste ili nije sigurno? Ja kažem, mislila sam da jeste 100%, sad više ne znam, sad čak mislim da i oni one igraju reality. Ma nek igra kogod, mene ne zanima. Ali Đedović me pitao šta mislim, brate, šta ne kapiraš? Mi ona, ne svađam se, brate. A dobro, šta ti nije jasno tu? Nisam ja rekla, nego sam sa njim pričala, onda sam rekla, sad nisam ni sigurno da jeste ili nije, su samo pravili priču, kao sve to tako da deluje. Ne, nisi rekla, nije on bio, ja razumijem, nije on bio, nije pet puta. Pa kad me pitate, da me ne pitate, ne bih rekla ni da li jeste, ni da li nije. Ali po svemu, sve kockice kad složiš, jeste. Dobro, ne zanima me, evo sad ti ponovo pričaš da jeste. A što ti pričaš da jeste? Ali tebe sad zanima da li jeste? Ne, nego znam da jeste. To je bivša pa jeste. Mene zanima da li, ja sam srećan. Pa što onda pričaš da li jeste ili nije? Mi si skinu s kurca. Što onda pričaš da li jeste ili nije? Ti prvi pričaš o tome. Ja sam najsrećeniji kad znam da jeste. Ti prvi pričaš o tome. Da bi se skinu s kurca. Razumeš? Mogu s tobom, brate, da gradim sve, bre. Se niko ne meša, ni ušte. Kako da ne? Pa da nisi imao u prošlosti osobe koje si imao, možda ne bi imao problema sad, ali pošto si birao takvu osobu, bio si jako probirljiv, izbirljiv. Aj, ti si, tvoja osoba ušla ovde zbog tebe. Meno, niti je prozivo, niti je vređao napolju. A nije, ali je ušao. Niti je iznosio laži. Ali je ušao. Pa dobro. Nije isto, brate. Ne možda mi uporadiš za tri života, to izvini. Da nekog boli kurac ne bi ušao, nikad. To ti znaš. Nekog da ne boli kurac ne bi se ponašao u odnosu kako se ponašao, da ga ne boli kurac. Toliko. Za odnos ga je boleo kurac. A šta, a sad posle odnosa ukapirao da ga ne boli, a? Pa ne, možda ego, možda sujeta, možda, razumeš? To ti. Nemam... Malo lakše s cigarama, to nam posljednja pakla, ostavi mi pola cigara. Živac. Sad treba i da se spava, 6.20 je, da skidaš minka i sve, da popiješ te kapi neke nešto i da legneš da spavaš. Sad imamo 2 sata da spavamo. 2,5. Da odmoriš mozak jer ako ne budeš... Da drijel opet, da drijel opet. Jer ako ne budeš spavao, bit će problem. Danima. Biće ti pakao u glavi. Kako ti misliš da je, evo, ja ti kažem, ne moraš da mi veruješ, jako mi je fizički loš i utiče mi na psihu do jaja. Jako, Mini, jako. Dobro, a kako je tu mogu ti pomognem, brate? Ti si tu gde si, ti ne možeš da izađeš. Mogu. Šta, bacio bi 7 meseci odavde, ali da, bacio bi. Samo zbog tebe ne pisaš.
Pa dobro, evo zbog mene si ovde i zbog tih 7 meseci što si bio. A šta ako ne mogu da izdržim fizički i psihički, šta? Ako je matora mogla ono da izdrži... Matora mogla. Kako? Ne znam. Pa i ti tako možeš, ni ne znaš da možeš, veruj mi. I ona pričala ne mogu, hoću da idem, izakla pr sebi i sve šta je sve uradila, brate, pa... Pa je nekako i tu na njene oči je bila njena bivša pa sa nekim... Ja to, to na primjer, ja ne bi izdržao. Pa jebi ga, sve može da se prebrodi. To da ne bude, ja, tebe, ja to ne bi izdržao. Sve se ja, prebrodi. Ja ti da, da si s nekim, ja ne bi izdržao. Ja ne bi mogao to, ja ne bi mogao. Ja ne bi mogao. Ja iskreno ne bi mogao. Najgoru stvar koju si mogao da prođeš, da, da doživiš je to, to je za dete što se desilo. Sve ovo manje više. Pusti ti mene tih, ja ne mogu ovo, ako si mogao to da preživiš, taj moment možeš sve i pusti sad ti mene i ovih pričanih i pitanji pod pitanji sada ne možeš, ali možeš. Ja tebi kažem iskreno, ti da si, da se pomirite i to, ja tebi to nisam govorio, da ti, dugo ti nisam govorio, da ti ne bi mislila da ja ucenjujem neko, ali ja to ne bi mogao da izdržim. A to se neće desiti nikad u životu. Znam, ti, ok, ja ti kažem, ja ne bih mogao to da izdržim. A to se ne bi desilo u životu. Niti će se desiti. To mora ti bude jasno, to izbaci iz soluci, iz glave, uopšte. Nemoj ošto da razmatraš tu soluci. To me ubija, ubija me. Ubija me. A kapiraš da tu soluciju treba da izbaciš iz glave? Apsolutno. Tu soluciju, apsolutno. Čemu onda gledanje? Čemu ublažavanje komentara? Čemu... Ta solucija ne postoji. Branjenje njega konstantno. Čemu to? Ja samo kažem, ta solucija ne postoji. Ali što onda te stvari? Ne znam, ja... Jel možeš da mi pojasniš, evo, da meni olakšaš? Ne znam. Ako nije to, ako te ne zanima i to, čemu? Brate, nije me nikad uvredio. Ovde, okej, ali ovako, da me sad nešto vređao, da smo imali svađe. Rastali smo se, ono, bili smo u ljubavi, rastali se na način koji smo se rastali. Nije ništa srao o meni napolju. Nije ništa radio da bi me provocirao, da bi nešto lagao i to. Znači, apsolutno ništa. On je ušao. On je nešto čuo što sam ja izjavila i tad mi je rekao djebi to. Ja uopšte ne želim da ti skačeš za mene jer on meni neće ništa, on meni može kaže djebi bolesti to. I to je sve što može da mi kaže na tu foru, nešto polublago. Da nije jezivo, katastrofalno i šta god. Tako da, apsolutno, niti imam potrebu da ga vređam, da je on meni tu uradio i sve. Niti imam potrebu, niti bilo šta, prosto nemam potrebu to da radim. Kako ti nije jasno? Nemam. A ne da bih se, niti bih se mirila, niti ću pričati o izolaciji, niti bilo šta. To i ako pogledam se šta to, wow, pogledala sam slučajno, wow. Ma nije bilo mnogo puta slučajno. Ja sam uhvatio koliko puta čuti. Dobro, ti si hvatao i u diskoteci pa si tripovao, tako da pusti meni tih tvojih hvatanja. Za njega nisam. Ću vidimo da spavamo, već je 6:30. Za 10 minuta, ako skinu šminku i sve. Ajde. Ajde. Volim ti, to ti je dovoljno. Nema šta drugo. Gde si, Maki? Maki, dođi! Kako ja, brate, da izdržim drill sam? Kako? A kako? Pazi, bubetina, uf. A evo ti mi reci kako, evo ti mi... Ti si njemu rekao ne može da izdrži, ti ga znaš i sad on... Ne, ali zato što ne zna. Ne, on, ti se tripuješ da će... Maki. Ko će, i šta ćeš onda da izađeš ti, i šta će oni da rade? Opet da napušam kurcem, da se dernjam, da...